Počela je izgradnja letnje pozornice u dvorištu Istorijskog arhiva u Pirotu. Novac za izgradnju obezbeđen je prošle godine iz budžeta grada, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Evo sada kada nam je vreme dozvolilo, mi smo krenuli sa radovima, simbolično na Sretenje, to je sasvim slučajno, ali to je simbolično. Vrednost radova je od 15 miliona dinara i rok za završetak radova je 90 dana. Ja se zaista nadam da ćemo tamo nekad 15. maja imati otvorenu scenu kod nas. Ja se zaista nadam da će Pirot opravdati ulogu centra za kulturu u ovom okrugu i da će, mi smo osnivači 6 ustanova kulture, imamo jednu osnovnu muzičku školu, da će ovaj objekat zaista pomoći pre svega tim ustanovama, ali pomoći i turizmu i da ćemo bogatije kulturni sadržaj imati u narodnom periodu. Radove izvodi firma Drumovi AD iz Pirota. Biće izgrađena bina od 50 metara kvadratnih koja će biti na dva nivoa. Taj nulti nivo će biti namenjen pre svega izvođačima i jednoj vrsti depoa, a preko puta radimo sanitarni čvor koji je tako neophodan za ovakve objekte. Ono što je možda interesantno reći, da ćemo celokupni prostor ovde popuniti zemljom, znači podići ćemo nivo za određenu visinu i bit će behatonom obrađena ta površina kako bi eventualno mogla i stolice da se postave tu. Nadam se da će ceo potez do arhiva da bude u istom nivou. Projektom je predviđeno da sva stabla koja su u dvorištu arhiva ne budu posečena, čime se čuva autentičnost samog prostora, ističe Colić. Istorijski arhiv imaće svoj prilaz kao do sada sa novom ogradom i požarnim putem. U lokalnoj samoupravi očekuju da radovi budu završeni na vreme i da već sredinom maja Pirot dobije svoju letnju pozornicu.